Samo bih htio napomenuti da ti ne radiš ništa krivo ako drugi ne znaju šta radiš. Ja sam u svojoj igri. Aha, nema boljeg od mene. Super mi kako se mediji zapravo krenu u jednom drugom kao pauziraj ovo tu. Ja sam medvjed. Zašto bježimo od ovog lika u patikama i fascinantno lijepim bragešama? Je ovo u centru? Ne izgleda mi kao da je ovo... Nisam zaznuo ovaj uvod, nema veze. Pozdrav svima, ja sam... Šta sam Ja sam Denzor, ja obećam da sam zabavan. Danas gledamo failove, mi svi znamo što su failovi, nemojte me prcati. Neki dan sam onako gledao hobotnicu kako izlazi iz kutije u more po plaži. Super sam objasnio ovo, tako da danas gledamo takve gluposti zajedno. Nećemo taj video danas gledati, jer onako vjerojatno ga neću naći, mislim neću ga naći, neću ga ni tražiti zapravo. Osim toga. Failovi su ono što nas resetira, što ako si imao dobar dan, gledaš failove, imat ćeš još bolji dan. Ako si imao užasan dan, gledat ćeš failove i napokon ćeš biti sretan, ok, nešto se loše i drugima dešava, ne samo meni. Naprimjer, zašto sam upravo ubio Bubu markerom? Sljedeći dan u vijestima. Telefon ubio 3 krave. Alergija. Ne, ovo mora biti Balkan. 100%. Kompa moj, ovo je onako naša verzija, balkanska verzija problema. Zapravo rješavanje problema. Ne, rješavanje problema da bi stvorili novi problem. Ovo frajer je lijevo kao, sorry kompa, stvarno sam mislio da će funkcionirati. Probali smo, vidi, mi smo probali, to smo napravili. Okej, ne znam zbog čega, ali smatram da svaki put kad psi napravio neku glupost, ajmo reći ozbiljnu glupost, jer ja smatram da je ovo ozbiljna glupost. Uvijek su kao, šta se dogodilo? Šta sam napravio? Ne, ja nisam ništa pogrešno napravio. U redu sam, mrdam kukovima i svime. Da, ne znam, bitno da je pas, okej, valjda. By the way, možemo samo skrenuti pažnju na sekundicu na ovog pristojnog gospodina ovdje, koji je kao, nisam ništa taknuo, nisam ništa pipo. Ovo mogu i ja. Onako, govorite što hoćete, ali ja ne vidim razloga zašto ja ne bi mogu biti ovaj lik u sredini. Mislim, mogu isto kupiti ovu tu ralicu i to isto, to nije ralica. Ali dalje bi mogu kupiti ovu ralicu. To je ideja. Je ovo osa? Ne, ovo je pčela. To je strah. To je strah. Sljedeći video. Je to mačka? Je to... Izgleda kao lemur. Da li je to... Kako izgleda lemur? Čekaj malo. Aha. Okej. Ovo tu je on. Evo ga. Nešto radi. Živ je. Diše. Evo ga. To je on. Ovo je lemur. To je životinja. Čuj mene, životinja. Lemur. Nepoznat objekt. Ja sam svjestan da ovo izgleda kao mačka, ali sad radimo usporedbu jer pokušavam skužiti da li ljudi imaju lemure kao kućne ljubimce. Čekaj malo. Skužite ovo. Guys, this is me, my new boy, Oliver the Owl. Kako dobro, mogu ja imat sovu? Je to njegova sova? Mogu ja imat sovu? Fuck ovo, ja želim sovu. Samo ćeš ti imat sovu, da, vidjet ćemo o tome još da. www.kupisovu.com. Kako misliš web lokacija se ne može dohvatiti? Ovaj frajer je kupio sovu. Zašto ja ne mogu imat sovu? Kad čovjek želi sovu, čovjek ne može dobiti sovu. Šta mora napraviti da dobijem glupu sovu? Samo ti gledaj, samo me ti gledaj, dobit ću ja sovu. A kad je dobijem, moja će se bolje zvaćeš se... Šime, moja sova će biti Šime, dok je tvoja Oliver. Može, moj Šime će biti bolji od Olivera. Tako, nosi si tvog Olivera, bye bye. Da, bit će Šime, malo sam bio kao da ne Šime. Bit će Šime. Sova Šime. Ja ne znam šta se zapravo dešavalo u tom autu, ali onako medvjed je bio kao naš bio ovaj auto. Ima puno auta, drugih auta, bez čudnih dešavanja u njima. Prikladna reakcija. Voziš se u tramvaju i samo vidiš goluba kako randomly samo onako hoda i izlazi van. Onako ima sastanak vjerojatno, ide na svoj prvi poslovni sastanak. Malo je nervozan jer ostali kolege ga ne znam onako ne vjeruju baš u potpunosti u njega, ali on ide na taj sastanak. Ako će raditi ovakve fore cijeli video pa... Ovo je onako jako zahvalno mljackanje, ako mogu to tako napomenuti, onako sročiti. Ovo je jako zahvalno. Šta se dešava ovdje? Ovo nije realno, jel tako? Ovo ste vi okej?
Ne znam što se dešava ovdje. Kad dođem do tebe... Batista bomb! Od svega što se moglo dogodit. Otešao sam se trgao. Kako si ti poskočila? Ova srna je upravo prekršila zakone svega. Ova srna je prekršila sve zakone fizike. Što više ovo gledam, to sam više impresioniran ovom srnom. Čekaj malo, kad smo već ovdje, mislite li da je srna zapravo u trenutku bila kao, aha, ovo je krokodil, krokodil ima velik nosek, poprilično velik čunj ako mene pitate. Ona se skoro nokautirala svojim repom. Ovo je bilo fascinantno. Daj još jednom. Samo još jednom. Molim te, nisam strašna osoba zbog ovog. Nakon ovog, sve druge mačke te neće shvatiti ozbiljno, okej? Jer ti kužiš šta si napravila u ovom trenutku. Zašto napadam mačku, kompa moj ljudi? 5 kuna ako stavite prst unutra. Odmah. Ja sam rekao svoj izazov. A sad vi radite posao. Zapravo nemojte raditi posao, jer ja ću biti kriv i to nije dobro. I onda ćete mi doći u komentare i biti kao ti si kriv, Denzore. Ma daj. Ovo sam ja mogu raditi. Ja sam doslovno mogao biti pilot. Šta, kao ovo je drugačije nego voziti auto. Ne, ovo je Rusija, ovo je definitivno Rusija. Ti ne možeš naći ove gluposti izvan Rusije. Neću reklamu, radi, Znaš šta, okej, igrat ću vašu igru, okej, postani legenda, evo, ja sad postao legenda i šta da napravim, kako se ovo zove, nešto, pa sign up, evo može, sign up, uzmite moje novce, uzmite moj mail, uzmite moje vrijeme, uzmite sve, tako je password, pa može, da, pustite me da gledam svoje životinje. Stavili sam nekakve razmake unutra, kompa, neću ovaj password nikad pogoditi. Mogao sam isto tako čelom se zabiti u tipkovnicu, napravio bi password koji bi prije pogodio your game ID. A, ovo nije dobro. Ja sam to ozbiljno zapravo napravio sad account. Pa ne, pa super, kuš, sad ću dobijeti onako na mail obavijesti, zapravo moja mama će dobijeti ono, vaše dijete igra Hero ratove. Pa da, pazite što vam dijete radi. Nisam dijete, imam 19 godina, vragu. Ako znanstvenici ne znaju što ova ptica radi, kako bi ja to trebao znat? Ovo, ako postoji ptića Makarena, to je to. To je ovo. Ne postoje bolje od ovog. Ovo je vrh. Samo bih htio napomenuti da ti ne radiš ništa krivo ako drugi ne znaju šta radiš. Ja sam u svojoj igri. Aha, nema boljeg od mene. Ljudi su interesantna stvorenja. Tim rečeno, danas na večer bježim od kuće. Pa ne, pa da, ja isto, da, to se često dešava. Ja isto ono vozim motor i onda tigar odjednom me počne lovit po cesti po Zagrebu. Svi imaju iskustva sa time. Kako ovo još uvijek pluta? Kako ovo mrtva pluta će još uvijek pluta? Ovaj kapitan je bio kao, ekipico, jer da radite još nešto, smo gotovi s poslom ovdje. Ne, to je sve. Ždonk! Frajer je onako krpao u plutaću s flasterima ili nešto da ne potone. Wow, naratori su stvarno uzbuđeni iz ovog kamermana. Ma che succede? Quello è Franco! Ovo se zove predanost sportu. I to je on, ovo je njegov kadar. Frajer drži kadar njemu i trče brže od njega. Ovo je onako cilj, ovo je moj cilj. Ja ću isprintat ovaj trenutak i zalijepit ću si ga na zid sa celotepom. I to će biti kao, ovo ću biti ja. Jednog dana. Sljedeći video je fail koji se dogodio na televiziji, da li je bila nacionalna, nemam pojma. Ovo ide nizbrdo. Sviđa mi se kako je zapravo onako produkcija pokušala sakriti ovu neizbježnu katastrofu. S kadrovima iz studija. Srčeko, srećice, tata radi i nestani odavdje. Ej, evo ga drugi, ušao je drugi u prostoriju. U kolicima. Ovo je super, imaju... Ovo je bio dramatičan ulaz, ovo je bio jako dramatičan ulaz. Ja ne znam koga da gledam u ovom trenutku, da li gledam njega, da li gledam ovo što se dešava u ovoj showu koji se dešava iza, ko gledam u ovom trenutku? Ej, vratila se zatvorit vrata! Jednostavno mi je fascinantno, ja ne znam da li se ja više divim komediji u ovom trenutku ili to da on još uvijek se nije krenuo smijat. Znači ja znam da on zna da su klinci u prostoriji i da rade sranja. Jer kad su klinci u prostoriji, to klinci rade. Jer ja sam to radio. Ovo je super, ovo je jako dobro.
Uf. Super mi kako se medvjed zapravo krenuo u jednom drugom, kao ček, pauziraj ovo tu, ja sam medvjed? Zašto bježimo od ovog lika u patikama i fascinantno lijepim bragešama? Zamisli da su se čovjek i medvjed opet prepali onako jer su se oba dvoje vratili. Ne možeš klokana pogoditi. Okej, očigledno, ispravka. Očigledno možeš, nije preporučeno. Isto tako, mislim da je bitno za napomenuti. Ja udaram životinje, točnije klokane, samo kad klokani ili životinje mene prvo udare. Tim redom. Da, onako, moje pitanje koje ja trenutno imam je kako nakon ovog normalno nastaviti? Šta napraviti u tom trenutku, ne samo da ti zaboraviš, nego da svi zaborave. Da se upravo vrata opalila po faci. Znaš šta, fuck mačke, fuck lemure, želim medvjeda za sebe. A, ne dostavljaju u Hrvatsku. Dobro, možda to ne, ali Amazon Prime bi mogao imat dostavu. Sljedeći video likom. Hvala svima na gledanju ovog videa, ja se zabavio. Bilo je čudnih trenutaka koje vjerojatno neću nikad zaboraviti. U tome je čar, na neki način. Ne zaboravite me na Instagramu ako već niste, mislim možete, ne morate, ali bi bilo fora da napravite. To je bila kao neka rima. Ako niste dio majstrice, postanite, meni bi značilo, vama bi značilo da napravite to. Ovo je pristojno prisiljavanje publike. Ovo je super. Denzor glupost.